su nove cenzure. Ovaj drugi neke preživljavanja. Da nije mogla da dođe jer je... Mogu me ne gađa. Oh my god, ljudi. Čujem vješticu.
Hoćete li? Igra da jesam. Ne hvala. Evo ga. Evo mogu se pazim. Možeš neke hrani, moj kidam to. Hrane, nemam. Ne pa tu. Idem gore, ja sam pokupio dosta metala. Čekaj meni. Ok, ljudi. Idem što brže modu. Ne pokupio.